I ovo što kaže doktorka Milijana, potpuno pravo, to je i moje mišljenje. Dok mi čekamo da država formira ministarstvo, dok čekamo da naša sveta crkva počne da radi ovako ozbiljno, sistematski, kao što radi Ruska crkva, niko nama pojedincima ne onemogućava ili nas sprečava mladi ljudi da rode dete, oni koji žive u bludnom braku, vanbračnoj zajednici, da se venčuju u crkvi i da rađaju decu. Ako kasno vam je za rađenje, imate u ulici mnogodetnu porodicu, pa svakog drugog dana da im kupite litar mleka i pola kila hleba, to će njima mnogo značiti. Ili ko ima materijalna sredstva da pomogne mnogodetne porodice, prosto da se svako od nas pita, a šta sad na ovom putu spasavanja srpskog naroda ja mogu da uradim? Koji je to talenat meni Gospod dao, pa ja mogu da ga umnožim? Eto, na primjer, moj talenat je da idem da držim predavanje. 700 predavanja, 400.000 kilometara od Memila do Nedraga i tako dalje, da sad ne širim priču, jeste veliki podvig. To nije mi tako malo ni lako, ni jednostavno. Znači, meni je Gospod dao taj talenat i evo ja ga na taj način umnožam. Vaspitavam moje učenike, gde god uđem u koju školu gde mi dozvole, ja sejem i molim se Bogu da nikne. Dakle, pazite, kad bi 5.900.000 Srba, kad bi svako jednu mrvu uložio, jednu ciglu, ja to kažem, neka svako uloži jednu ciglu, a ne misli se na zidarsku ciglu. Znači, ubedite snage da rode još jedno dete. Ne dajte ćerkama da abortiraju ako to žele. Ako su dugo u vezi mladi, pridobite ih da se venčaju, da bude blagosloven brak, da bude blagoslovena veza. Pomozite materijalno, ponudite se, pošto su naši mladi nekako, treba im taj vetar u leđa, treba im ta podrška. Ponudite im da ćete vi čuvati dete, da ćete vi pomoći materi, prosto ohrabrite ih. Znate, našoj mladoj deci je potrebno ohrabrenje, nije im lako, nemaju posao, završili fakultete, na to je razmeđe da li da napuste zemlju ili da ostanu u zemlji, kako će, znači, treba im naše ohrabrenje, da ih mi ohrabrimo. Znači, neka svako se pita, a šta ja sad mogu u toj priči i u toj borbi da učinim? Nek učini jedno, pa i to je dosta. Znači, ja se potpuno slažem sa doktorkom da se mi budimo dole iz baze i ova predavanja imaju cilj da obaveste i da ustalasaju. Ja mislim da niko posle večerašnjeg predavanja ne može da bude hladno i kaže meni se ne tiče ovo što sam čuo. Prognoze da ćemo biti manjini i da nas neće biti. Pa ako si malo rodoljub, treba da te se dotakne i da se pitaš, čekaj, a šta ja sada mogu da učinim? Šta mogu sada da učinim? Evo, učinit ću nešto. Činit ću nešto. Evo, ova recimo knjiga je dragocena, kuda ide naša omladina, kupite knjigu, podnesite u biblioteku gde vam ide vaše dete i poklonite biblioteci. I to je jedan vid borbe protiv bele kuge. Pa će pročitati dete koje je počelo da puši marihuanu, pa će videti da to nije dobro, ili počela sekta da ga zaposeda, on nema pojma šta je, tu će pročitati, ili devojka koja ostala u drugom stanu pročitaće, aha, šta to znači, kakve su posledice, da li treba to da napravi ili ne, svakako da ne. Pa nikad se ne zna, znači naše je da sejemo, a ko će se spasiti i ko će se probuditi i čija svest, to sad je Božije delo, jel tako? Da li će dotaći srce ili neće, ili... Meni se koliko puta dešavalo posle predavanja zovu mi, kaže, jao, žena mi se opredelila, hoće da rodi treće dete, nije htela 10 godina i sad posle predavanja jednostavno spustio Gospod blagodet na nju, nešto se dogodilo i kaže, evo, ja hoću da dam doprinos mom narodu, ću da dobijem još jedno dete. Malo li mislite? Pa nije, mnogo je. Eto, novinari će da rade svoj posao, kamo sreće da su na mediji zainteresovani i kamo sreće da na svakom mediju svakog dana zvone. Dajte da spasimo Srbiju, da se rodoljublje budi kod dece. Deci niko ne govori, nemojte da idete, evo ja sad imam maturante, pravim anketu, kako ćete decu da pomognete svojoj Srbiji? Pa imamo problem, muči nam se država, polako nestajemo. Gde vi vidite sebe, kako ćete da pomognete? Znate što oni kažu, mi idemo. Gde ćete, deco? Pa ne znamo baš da će to da bude Evropa ili će da bude preko okeana, ali mi idemo, mi ne vidimo ovde sebe. Pa šta će država kad svi mladi odu? Pa šta ćemo mi stari da radimo?
pa umreće nam Srbi, jel vas se to dotiče ili ne? Kaže, pa nama niko o tome ne govori, niko nam ne priča da ostanemo u zemlji i da smo mi ovoj zemlji potrebni, niko nam to ne govori. Znači, ciljna grupa moraju da nam budu mladi. Mladi su dobri, ali važno je da ih nahranimo dobrom hranom, svetosavstvom, da im kažemo, deco, ovo je svetosavski put, tim putem da hodite. Tim putem, a ne da pustimo decu da lutaju po stranputicama, a nisu ni svesni. Verujte mi da ne znaju deca šta su stranputice i koje su opasnosti. Dakle, eto, dužni smo svi da po nešto uradimo, pa sad koliko imamo talenat i koliko imamo ljubavi. Verujte, sve počinje s ljubavi i završava se s ljubavi. Ako imamo ljubavi, spasit ćemo Srbiju. Najlepše hvala. Eto, provedo smo jedno prekrasno večer. Prošlo je kao trenutak, a imam utisak po razgovoru da bismo mogli da ostanemo do jutra, međutim naša sala je rezervisana još svega nekoliko minuta, pa je vreme da privedemo kraju ovo naše divno druženje.